Ako želite da znate šta vam donosi juni mesec, ovaj video je za vas. Ovo je tarot otvaranje na temu prvi pogled na jun 2026. godine i ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Bik. Znači, ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Bik, ili ako imate mesec u Biku, ovo će biti znači klasično mesečno otvaranje. Imaćemo tarot karte, orakel karte, stavit ću neke kristale, a pred kraj videa možete da postavite vaša 3 pitanja i da dobijete na njih odgovore da, ne ili možda. Ajmo da vidimo, Bikovi, u junu mesecu kako da iskoristite ovaj mesec onako kako je za vaše najviše dobro, mesec koji dolazi, danas je 25. maj, i ajmo da vidimo, Bikovi, koja je to glavna energija ovog meseca juna. Šestica štapova, šestica mačeva, dolazi mirnije vreme i vi se osjećate kao da ste na pravom putu i zapravo u nekoj situaciji imam osjećaj da odlazite od neke toksične priče i da se osjećate kao pobednik, da se osjećate dobro, ne odlazite sa tegobom u srcu, nego vam je konačno je sve lakše zato što ste se odmakli od neke toksične osobe. Hvala Bogu, Bikovi, ovde sa kraljicom novčića stavljate sebe na prvo mesto i odlučujete da gledate u dobre stvari u vašem životu, da budete srećni, znate da zaslužujete da budete srećni, od čega god da odlazite. Ja stvarno mislim da taj vaš korak dalje zapravo donosi mnogo, na ovaj način kao da počinje bolje vreme u vašem životu, kao da dolazi neki mir, kao da dolaze neke nove mogućnosti za ostvarenje uspeha, kao da ste mnogo stabilniji ovde. Čak se i finansijski, znači, mnogo je bolja finansijska situacija jer ste otišli od neke toksične situacije ili osobe nego što je bila dok ste bili tu u centru zbivanja nekog kao u nekom toksičnom odnosu. Ja moram da kažem, mi uvek mislimo kao odnos, nema veze toksična osoba, to je odnos, to nema veze sa drugim stvarima u životu, ali ima, zato što neko ko je tako toksičan i ko vas iscrpljuje i ko se hrani vašom energijom, ako imate takvu energiju, to se prosto neprimetno se proširuje na sve segmente vašeg života i kao da odjednom sve bude blokirano, tako da vama je zapravo ovoga meseca juna sve će da procveta kada odlučite da odete iz nekog toksičnog odnosa ili iz neke toksične situacije. Može biti poslovna situacija, ne mora da bude uopšte neki privatni odnos, može da bude znači nešto poslovno, ali da je toksično. Znači vi ćete se osjećati i mnogo mirniji, mnogo uspešniji, mnogo sigurniji i stabilniji u vašem životu samo kad odete i treba da odete. Ok, ajmo da vidimo šta vama dolazi, Bikovi. As pehara je i neka nova ljubav, otvaranje srca i iseljenje srca vezano za ovu staru priču. Šta god da je bilo, povređeni jeste bili, ako ste bili u toksičnoj situaciji, ovde nova ljubav, neko preuzima inicijativu ovde, Bikovi, i kreće ka vama sa kartom cara. Pazite, ovo je neka nova srećna veza i ova osoba koja vam dolazi u ljubavi može biti vaša srodna duša, Bikovi, ovde sa suncem. Stvarno može biti srodna duša. Možda neko koga znate od ranije, možda neko za koga imate osjećaj da ga znate celog života, ali može biti nova osoba, jer imamo asa pehara, nova osoba sa kojom se osjećate potpuno slobodno da budete ko vi jeste, nekako osjećate se živo, osjećate se dobro sa suncem, zanimljivo vam je, mnogo radosti, mnogo lepih trenutaka sa ovom novom osobom i ova osoba ide zapravo, preuzima inicijativu, ide ka vama. Znači imate šanse za ljubav, onako jedna lepa, vedra, razigrana veza, ali ne neozbiljna osoba, osoba koja zna šta hoće, ali mnogo lepa energija. Mnogo se radujem zbog vas, Bikovi, divne karte. Šta odlazi iz vašeg života? Trojka pehara, devetka štapova i kraljica pehara. Možda imate nekoga u krugu prijatelja ovde ko možda i nije pravi prijatelj, Bikovi. Vi ste ovde postavili granice, možda to jeste neki toksičan odnos od koga se povlačite, možda se neko predstavljao kao prijatelj, Bikovi, ali vam nije pravi prijatelj. Vi ste se ovde zatvorili, postavili granice i znate vrednost
svoju i svoga srca i u ovom kontekstu svog prijateljstva mislim da odlazite iz neke situacije. Moram da kažem još nešto. Za neke od vas koji ste u trouglu, moguće je da napuštate situaciju trougla, ako ste u trouglu, možda niste u trouglu, ali imam osjećaj da se ovde ograđujete zato što počinjete, kako da kažem, shvatate svoju vrednost. Kao da ste ovde nešto tolerisali. Trojka pehara nije loša karta, ali ja u ovom čitanju meni se između redova podvlači petica mačeva. Znači, neka osoba nije tako sjajna i od neke osobe ste stalno na gubitku. Za neke od vas je prijatelj u pitanju, za neke od vas je možda čak sa trojkom pehara situacija trougla. Ja ovo vrlo retko čitam, ali ovde mi deluje, pošto se vi povlačite, povlačite svoje srce iz situacije, nećete više da se investirate u to, nećete više da se dajete tamo gde vas ne poštuju, zatvarate se, postavljate ogradu, povređeni ste u toj situaciji, nećete više. Zato mi deluje da je možda za neke od vas čak situacija trougla. Ako ste u trouglu, od tog trougla odlazite. I to je najbolja moguća odluka za vas zato što na taj način poštujete sebe više i volite sebe više i nećete da prosto shvatate svoju vrednost i nije vam dovoljno da nekome budete jedna od opcija. To je. Ok, ajmo da vidimo bikovi koji je to savjet za vas. Kula. Šta god da se ovde, nešto će se promeniti u junu mesecu, nešto će se srušiti u tren oka, ali to je nešto što je neodrživo i zapravo i nije dobro za vas na duže staze. Šta god da krene, šta god da se sruši, nemojte da pokušavate na sve načine da to zadržite, nemojte da pokušavate da to nekako popravite. Pustite zato što se ruši ono što nije dobro za vas. Moguće neki odnos, da ste pokušavali da gradite nešto ovde sa nekim što prosto nije bilo, nije moguće, bikovi. Ovde nešto se ruši što je neodrživo. Ne ruši se ništa što je stabilno, što je dobro za vas. Ruši se nešto što je neodrživo i što vas zapravo koči u vašem životu da dođete do nečega što je bolje od ove kule. Znači, ovo kao da je bio neki zatvor za vas. I jednostavno se ruši i sve što se ruši pustite da se sruši. Pomirite se sa tim ovde. Kula donosi taj moment istine. Aha, ovo više ne radi. Ovo mora da se menja i dozvolite da se sruši. Ja mislim da vi ovde od neke situacije odlazite. Da je ta situacija prosto ne radi više za vas i nema šta više tu da tražite. I nemojte da pokušavate da popravite i da spašavate, nego samo pustite, okrenite se, idite, pazite, čeka vas mir, čeka vas vaše zadovoljstvo, čeka vas osjećaj ispunjenosti, čeka vas nova ljubav, čeka vas sigurnost koju ovde to ništa niste imali. Pustite da se sruši sve što nije dobro za vas. Pustinjak, ovde imamo preispitivanje, šta je to što vi stvarno želite, i kad shvatite šta želite, krenite ka tome. Eto, to je ovaj as mačeva, neka nova jasnoća. Potpuno vam je jasno ovde, ove nedelje, izvinjavam se, ovog meseca juna, jasno vam je skroz šta za vas radi, šta ne radi, šta treba, šta ne treba. Znači, pustite, krenite dalje. Ok, imamo ovde, ovo je neka velika promena, ali velika promena je već sa kulom, četvorka pehara, neka nova prilika u ljubavi dolazi u vaš život. Desetka novčića, pazite, sve što ste želeli, sigurnost, stabilnost i emotivna i u praktičnom smislu možete da imate sa ovom novom osobom, bikovi, ali ovde se staro ruši. Ja mislim da je ovo ljubavno čitanje, moram da vam kažem, luda, znači ovde imate šansu da ostvarite sve što želite, ali morate da imate poverenja i da napravite korak ka tome, ne da čekate, niko neće da vas natera, nemojte da ste vi neodlučni, mada ja ovde, hvala Bogu, ne vidim neodlučnost. Dobro je, napravite skok poverenja ka novom i ovde život će vas podržati. Sa desetkom novčića imate podršku od strane života, znači neka nova šansa ovde, nova osoba u ljubavi, nova šansa za ljubav. Samo krenite, samo je prihvatite i krenite napred. Na dnu špila devetka novčića, devetka osmica novčića, vredno radite. Ovoga juna vredni ste, radite, možda brinete, pazite ovde, ako brinete vezano za finansije, nema razloga da brinete,
to o čemu brinete se nikada neće desiti. Sa 9 komačeva to su neke onako brige i negativne misli koje su tu pa su tu, ali nisu osnovane brige, znači i strahovi. Nema razloga da se brinete, sve će biti dobro, stabilni ste skroz sa 8 i sa 9 novčića. Neko nov vam dolazi sa ponudom ljubavi, imate šansu za nov početak, znači ova osoba već duže vreme vas gleda, želi da priča sa vama, možda je neko koga ste upoznali preko posla, možda je neko koga ste upoznali u nekom većem društvu, ali ova osoba prosto skuplja hrabrost, ide ka vama, imate šansu za početak veze. Zašto da ne, bikovi? Zašto da ne? Znači, a ovde nešto samo pustite da ode, šta god da je ovo, daleko im lepa kuća, daleko mu ili daleko joj lepa kuća, nije bilo za vas. Znači, vi ovde kao da dolazi mnogo bolji period i vi ćete se ovoga meseca juna stvarno osjećati, stvarno ćete osjetiti da sve dolazi na svoje mesto i u ljubavi i u finansijama, vezano za posao kojim se bavite. Zašto? Zato što ste vi pokazali životu da ste vi sebi važni. Vi ste ovde u nekoj situaciji okrenuli leđa i izabrali sebe. Okrenuli ste leđa, niste sebi okrenuli leđa, okrenuli ste leđa situaciji jer ste izabrali sebe, izabrali ste svoj mir. I rekli ste sebi, ja neću da se trošim više tamo gde mi se ne vraća, neću da dajem tamo gde dobijam mrvice, doviđenja, prijatno. I tu se sve promenilo. Odnosno, tu će sve da se promeni. Onda dolaze nove stvari jer vi ste rekli ne za nečemu što nije dobro za vas. Ok, vi sad polako možete, bikovi, da smišljate vaša pitanja dali i moj savjet je da ne pitate za zdravlje, jer zdravlje nije za igru, a ja ću da izvučem ove ostale oracle karte. Ajmo da vidimo za bika, za mesec jun jedna karta, šta kaže ovde ovaj lepi oracle, kaže into me I see, vreme je da otvorite srce za nove početke, za novu ljubav, jel? Dolazi vam ozbiljna osoba, bikovi, stvarno možete da imate to što vi želite u ljubavi. Ovde su ispale 3, uzet ćemo sve 3, nakon nekog perioda stagnacije ovde koja je bila, transformacija, znači sa kulom sve se menja, vi se menjate, vi se menjate, zato i imamo kulu, vi ste promenili način razmišljanja, vi ste promenili viđenje stvari, jel? I nema više, nećete više stojiti u mestu i ovde se otvarate, ova energija je izobilja, nove prilike, nove mogućnosti dolaze u vaš život, blagoslovi, ja mislim da je ovo neki blagoslov nove ljubavi, ako mene pitate, bikovi, i to je baš lepo. Ajmo da vidimo bik za jun mesec. Šta kaže ovaj oracle? Bik kaže volja. Sve se može, bikovi, kad se hoće, a sve ostalo su izgovori. Znači, apsolutno možete šta hoćete i treba ovde da se odaljite od neke toksične situacije. Ne znam koliko to puta da kažem da bih istakla da je to prvi korak ovde. Prvi korak ka sreći, ka novoj ljubavi je da odete iz neke toksične priče, da jednostavno izaberete sebe i svoj mir. Kaže bik, snaga je u brojevima, prijatelji su vam velika podrška. Moram da kažem ovde, pazite, možda ne odlazite od prijatelja, možda nije prijatelj neko ko je toksičan, možda odlazite iz neke toksične situacije, a prijatelji vas u tome podržavaju. Eto to, i to može da bude. To mi je sad došlo sa ovom kartom. Da nisam izvukla tu oracle kartu, možda ne bih dobila tu poruku. Ok, bikovi, sad vi polako zamislite vaša pitanja. Ja ću vama da stavim 3 kamenčića za 3 grupe. Za grupu broj 1 Florid, za grupu broj 2 Labradorit. Čekajte lepo da ga okrenemo. Ne vidi se, evo ovde se malo vidi kako se plavi. Evo ga, Labradorit, evo ga, evo ovako, mora pod uglom. Za grupu broj 2 Labradorit i za grupu broj 3 Rozenkvarc jabučica. E sad, vi polako postavite, možete i da zapišete sebi vaša pitanja ako želite. Ja ću da izvučem ovde po 3 karte za svaku grupu i potrebno je da odgovori u kartama budu 2:1 da bismo imali jasan odgovor. Ovde su odgovori u ovom špilu na različite načine napisani, ali je da, ne ili možda, jel? Ajmo da vidimo za bika, za grupu 1 3 karte. Znači, nećemo još da ih otvaramo. Prvo ćete vi da pogledate ovo kako stoji, da intuitivno izaberete grupe, odnosno da dodelite vaša pitanja po grupama, da podelite. Za grupu broj 2 za bika 3 karte. Evo ovako. Znači, sad samo gledajte i osetite. Ovo su vežbe za intuiciju. Kao kada birate izaberi kartu, jel?
Za grupu broj 3, za bika 3 karta, evo nas. Evo ovako ćemo. Ajmo sada. Sad polako osetite i izaberite grupu, postavite vaše pitanje, možete da zaustavite video ako vam je tako lakše, a ja ću da krenem. Grupa 1, ukoliko ste izabrali grupu 1 je ovaj prelepi florik, bikovi, odgovor na vaše pitanje da li, sad ćemo da vidimo. Imamo sigurno, imamo da, ovo će biti da, ovo je toliko jako da, bikovi, ovo da, ali prva grupa, ovo je da 1000%. Ukoliko ste izabrali grupu 2 i ovaj predivni labradorit, bikovi, odgovor na vaše pitanje da li, imamo možda, ne volim možda, imamo nema šanse i imamo nema šanse. Grupu 2, ovo je ne. Može čak da vam se učini da će nešto da krene u tom pravcu, ali zapravo je ne. Znači, grupa 2 je jako da, ono nepokolebljivo da, grupa 2 je ne, grupa 1 da, grupa 2 ne, grupa 3 rozenkvarc jabučica. Ako ste ovo izabrali, odgovor na vaše pitanje da li, bikovi, je možda, da i možda ne danas. Dragi bikovi, ovo je možda. Zavisi, prosto još uvijek zavisi od okolnosti. Karte ovde nisu možda da, možda ne, možda, ovo je možda. Znači, grupa 1 je da, grupa 2 je ne, grupa 3 je ispala možda ovo pitanje, bikovi, u sledećem videu kada budemo postavljali pitanja, možete da postavite ponovo pa da vidite, znači, sledeći put kakav će odgovor biti, jer sad još uvijek je, što kažu, neopredeljeno. Ok, bikovi, stavit ću vam ovaj prelepi dioptaz, stavit ću vam Andara kristal i stavit ću vam ovaj muskovit. Rozenkvarc imate, ovde imate svašta. Znači, ja vam želim predivan mesec jun. Ja mislim da je stvarno vreme da i vama krene, da i vama ovde nešto procveta. Mislim da će sve da vam procveta kada vi odlučite da odete od neke bez veze situacije koja vas koči, na svim poljima vas koči, ali vi to ne primećujete. Vi mislite ako je odnos da je to samo na polju odnosa, a zapravo se odražava na sve u vašem životu. Prema tome, krenite dalje, izaberite sebe i vidjet ćete kako ovde prosto zaista će sve da procvete i stvari dolaze na svoje mesto kada vi stavite sebe na prvo mesto. Eto, to je. Želim vam puno hrabrosti za ovakav korak, želim vam puno ljubavi, puno sreće u ljubavi, puno uspeha i naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji, hvala vam svima puno na podršci. Ako vas je ova poruka na neki način dirnula i pokrenula i želite da uzvratite na neki način, možete da iskoristite opciju Super thanks. Mislim da se to nalazi u chatu kada gledate premijeru. Nisam sigurna, evo, tražila sam i nisam je videla, ne znam ošte kako se to kači, ali dobro. Isto tako, dragi bikovi, ako želite da podržite moj kanal i moj rad, možete to da učinite kroz, da kliknete na opciju Join ispod naslova ovog videa, da se pridružite kanalu kao takozvani član kanala, da uđete u taj memberships program, ako vi to želite, naravno. Ja vama želim sve najbolje, beskrajno svima hvala na podršci, posebno se zahvaljujem svima koji su članovi ovog kanala, znači hvala vam dragi članovi i hvala vam na pažnji, hvala vam na podršci i vidimo se ponovo u sledećem videu.